Aleksandar Kuzmanović, trener Sinđelića, danas ste pokazali da je fudbal misaona igra, odnosno vi ste napravili taktiku kojom ste potpuno nadigrali svog kolegu Stojanovskog, igrali ste mudro, znali ste šta hoćete, Radnički nije organizovao igru onako kako treba i Sinđelić potpuno zasluženo nosi bodove. Pa dobro, hvala vam na lepim rečima i na vašoj analizi. Mislim da smo odigrali dosta disciplinovanu utakmicu, da su igrači otprilike ispunili ona očekivanja koja sam postavio pred njih. Mi smo znali otprilike koja opasnost preti od igrača Pirota, pre svega Mančića, Stavrića, Mitića i Stanojevića, mada su tu i Radosavljević. Tako da ekipa Pirota je jedna dobra ekipa na papiru. Danas je pokazala da ima potencijal, međutim mislim da smo ipak bili dovoljno bolji da dobijemo ovu utakmicu. Ono što je bilo značajno to je da ste postavili igru dobro. To je odlučilo meč. Pa dobro, ja sam posmatrao i znao sam ekipu Radničkog. Mislim da je rezultat i to što smo ipak stvorili dve, tri izgledne prilike govori o tome, a sveli Radnički na možda par polu šansi, da kažemo. Bez obzira što su imali određenu poziciju na lopti, mi smo im svesno to prepustili, a i otprilike igrali na svoju neku snagu. Ono što ja smatram da moja ekipa možda pruži, to sam i očekivao od njih.